Znači, malo pre smo pričali o tome šta su ERD i ERS fenomeni i koliko su oni interesantni da preko njih možemo da vidimo da li je došlo do namere za pokret, da li je izvršen pokret u mozgu. I rekla sam vam, pokazala sam malo pre kada pogledate spektrograme u alfa i beta opsegu, naročito u alfa opsegu, bi trebalo da vidimo te odgovarajuće fenomene koji su povezani sa pokretima. E sad, negde krajem 70. godina, pošto smo rekli 70. godina su nastali i prvi BCI sistemi, krajem 70. godina je čak definisana jedna procedura koja nije mnogo menjana, a koja vidjet ćete jako podsjeća na Pan Tomkinsa, kako vi u vremenskom domenu, da sad analizirate taj signal, pošto rekli smo spektrogram, nam samo služi da možemo da posmatramo taj fenomen i da vidimo recimo da li se ERA da ERA sad desio, ali u vremenskom domenu bi trebalo da ga analiziramo. Ovo su studenti ranijih godina radili za laboratorijsku vežbu, ali sad prosto isključena iz ovog novog programa, ali evo da vam objasnim kako biste uradili. Odradili biste band pass filtriranje za opseg koji je nama od interesa. Namerno ovde ne piše alfa opseg, pošto može da se desi da recimo iz nekog razloga je taj alfa došao do nekog šuma i da imate bolje ERA do ERS u beta opsegu. Potom, kada filtrate signal, kvadrirate vrednosti amplituda filtranog signala. Ako se sećate, kvadriranje smo imali i kod Pan Tompkins metode. Kvadriranjem postižemo više stvari. Prvo, ispravit ćemo ovaj signal, pošto EEG signal ima srednju vrednost nula. Onda ćemo, pošto ga kvadriramo, da dobijemo veće razlike. Znači, ako je jedna veličina bila veća od druge koja je manja, onda kada kvadriramo, te razlike se dodatno pojačavaju. I onda kliznom usrednjavanju po odbircima dobijemo anvelopu signala. Klizno usrednjavanje smo već radili putem moving average filtra i na taj način bi trebalo da dobijemo jednu, da kažem, vrlo jednostavan signal na kome možda možemo da pokušamo da detektujemo početak i kraj odgovarajućih koraka postavljanjem nekog praga. O tome kako se prag postavlja i da nije baš pametno koristiti nekakve ekstremume kao maksimume, smo već dosta pričali. E sad, postoje neki standardi kako se definišu ERD-ERS kao proporcionalno smanjenje ili povećanje snage u odnosu na osnovnu aktivnost, to je baznu liniju, tokom određenog referentnog intervala koji se najčešće bira kao interval od par sekundi u kome se, da kažemo, ništa ne dešava, zato je referentan interval. I ko bude želeo ovim da se bavi, vidjet ćete da tu postoji niz metoda koje treba da obavite nad signalom da biste ovaj EEG signal pravilno analizirali. Gde takođe i takođe kako zapravo u procentima predstavljate ovaj RDS parametar. Ono što je jako važno, treba oduzeti, često može biti korisno da se oduzme od vrednosti svakog odbirka njegova srednja vrednost, to je da srednja vrednost signala bude nula pre bilo kakve analize. I takođe ono što ćete videti da je nekad vrlo često pogodno da se usrednje vrednosti i po određenim vremenskim intervalima. Kod standardne analize sa ERD ili ERS, tipično se radi sa 30 do 80 ponavljanja pokreta. Znači, da biste dobili ono sinhrono usrednjavanje i da bi taj signal bio što bolji, trebalo bi da imate više ponavljanih trailova. Takođe, ako se sećate, pričali smo o tome kako morate da radite i tu vremensku normalizaciju i da za sinhrono usrednjavanje je prvo najveći problem gde je počelo. Znači, gde je početak sinhronog usrednjavanja, to je jedna stvar. I druga stvar je koliko dugo je trajalo. Znači, oni moraju da imaju isto trajanje, pa je ovde potrebna i ona normalizacija u vremenu. Vrlo često se koriste neke standardizovane stvari, o tome pogledajte više u literaturi ako želite, ali period koji se usrednjava ide od 125 do 250 milisekundi. To je, da kažem, neka preporuka za ERD-ERS analizu. Nije tako jednostavna, to znači morate da imate na umu i naravno da zavisi od nekakvih, da kažem, zavisi od merenja, dizajna merenja koje ste definisali, zato što
u zavisnosti od merenja vi ste mogli da imate neki trigger koji bi kao start signal koji bi vašem ispitaniku označio da treba da zamišlja pokret ili da radi pokret i tako dalje. Znači trebalo bi da taj početak bude nekako samim protokolom merenja definisan, a ne da vam neko kaže ovaj subjekt radio proizvoljno pokrete, pa vi sad analizirajte kako znate i umete te signale. Znači trebalo bi da imate standardizovan protokol da biste mogli na odgovarajući način da primenite ovu analizu koja je preporučena iz literature. Ali u svakom slučaju ono što mi je bilo važno da zapamtite, spektrogram koristimo da se vizualno pokaže kakvi su ti signali, da li imamo RDRS, onda koristimo filtriranje u uskom propusnom opsegu, kao što je bilo na kolokvijumu, onda koristimo kvadriranje i nakon kvadriranja koristimo moving average, znači nekakav smoothing filter, nakon kog primenjujemo pragove, thresholde, da bismo mogli da detektujemo pojedinačne pokrete. E sad, drugi fenomen o koji sam isto spomenula kad smo pričali o brain-computer interfejsu i za koga se takođe koristi vremensko-frekvencijska analiza je SSVEP, skraćenica potiče od Steady State Visual Evoked Potential, radi se o vizuelnim evociranim potencijalima i malo pre smo spomenuli, da kažem, to je trebalo da bude u prvom ciklusu, da spomenemo da to može da se koristi u BCI sistemima, jer ako imate recimo tri lampe koje trepere sa različitom frekvencijom, onda posmatranjem u te tri lampe, ta ista frekvencija će se registrovati kod nas u okcipitalnoj regiji korteksa zajedno sa svojim harmonicima. Molim vas, nemojte harmonike da zaboravite, pogotovo nakon iskustva koje ste imali na kolokvijumu kad je bilo ono pitanje da li šum na 50 Hz postoji, tako isto i ovde. Znači, kada se priča o SSVEP, njegove pojavi u okcipitalnoj regiji, ne priča se samo o frekvenciji na kojoj treperi sam signal, nego i o tome da se to dešava i na određenim harmonicima, znači da se to vidi na harmonicima. SSVEP su nezavisni od kognitivnih procesa i vrlo često se koriste u kliničkim procenama. Znači, postoje neke standardizovane kliničke procene koje koriste ove signale. E sad, ono što je karakteristično, rekli smo, ne možemo da gledamo 200 Hz, niti 400 Hz kako svetlo treperi. Najčešće se koriste u opsegu od 5 do 20 Hz. Ono što je karakteristično za ove sisteme, nije potreban nikakav trening za subjekte. Pazite, zamišljanje pokreta je jedna vrlo kompleksna radnja. I obično je potrebno da imate ili jednu sesiju ili više sesija gde će subjekat probati da zamisli pokret i da mu date nekakav feedback, povratnu informaciju šta se dešava sa električnim signalima u mozgu. Dok recimo SSVEP nema potrebe za bilo kakvim treningom, potrebno je samo da gledamo u svetlo koje treperi. Ono što takođe je karakteristično, znači ovo je većina subjekata, ako su zdravi i sve u redu, bi trebalo da poseduju ovaj odziv. Vrste stimulusa mogu biti razne. Znači, osim onoga što mi vrlo često zamišljamo kao LED indikator, može da bude slika koja se pojavljuje i nastaje sa određenom frekvencijom, može da bude slika sa promenljivom šarom, znači da u slici šara, recimo, trepere ili se menja na odgovarajući način. I to su neke stvari koje se koriste, da kažem, u kliničkoj analizi. Ono što je negde savet, ja sam to već spomenula, nije loše i da ponovim, ne bi trebalo da se stimulus, koji se nalazi, vidite, da obuhvata alfa aktivnost, negde i beta, ne bi trebalo da se poklopa sa ovim alfa ritmovima. Ovo je jedna fotografija koju sam ja preuzela iz jedne svoje prezentacije, zapravo je slikana 2014. godine u Računskom centru elektrotehničkog fakulteta, kada su dolazili kolege iz G-Teka da demonstriraju svoj BCI sistem koji se zasniva na SSVEP-u, znači na vizualnom evociranom potencijalu. Ovo je jedan naš student sa, ako se ja dobro sećam, sa modula za signali i sistemu. U svakom slučaju, njemu su oni postavili ovu kapu na glavu, proverili kvalitet signala i dodali gela da taj kontakt bude dobar i nakon toga ga povezali sa računarom, on ovde gleda u monitor, mi pratimo njegov monitor i on dobija zadatak od kolege
koji mu kaže, ne znam, napišite svoje ime. E sad, šta je njegov zadatak? Njegov zadatak nije da misli na slovo N i odjednom se slovo N stvori. To ne postoji. Njegov zadatak je da uporno gleda u slovo N dok se ono ne ispiše. Zato što su oni ovu tastaturu pravili, ne znam koliko vidite, malo je bledo, ali to možete da pogledate, Brain Speller i na internetu. Znači, neizmenično se svetle, pale i gase ova određena slova po redovima i kolonama. I kada on gleda u slovo N, i ako se nađe, da kažem, vremenska zavisnost promene njegovog EEG signala u occipitalnoj regiji i toga da se slovo N uključilo i isključilo, onda oni ispišu slovo N. I onda on krene tako da posmatra drugo slovo i tako može da ispiše svoju reč. On je prvu probu sa nekim, ja mislim, end da je bilo ili tako nešto, neka reč o tri slova, uradio uspešno. Za drugu reč koju je ispisao, mislim da je jedno slovo se on zbunio gde da posmatra i posle toga ispisao još 4-5 reči, nijedno nije promašio. Naravno, ono što ume da bude, rekla sam, kod BCI sistema, to je dosada. Iako su ovi sistemi relativno brzi, ipak mi jako brzo zamislimo reč, brzo je i kažemo, brzo je i napišemo, a u ovom sistemu vi ipak morate da gledate jedno, drugo, treće i tako dalje slovo dok ne napišete ono što ste želi da napišete. Ali eto, ja sam bila ovde prisutna, možda čak i ja sam fotografisala, ne mogu da setim. U svakom slučaju, to je radilo u roku od par, mislim, od minut dva. Eto, tako da ovaj sistem zaista jeste funkcionalan. Koliko je on praktično koristan i da li on nekome stvarno može da znači, ako vi imate i kapu i pomagača da namesti kapu i tako i da se poveže i da imate kompletan hardware i software, to je pitanje. Ali kao fenomen koji je funkcionalan, da, ovo jeste funkcionalno. Obećala sam na početku prikaz jednog diplomskog rada. To je, nažalost, bilo prije ove pandemije koja nas je zadesila, zbog koje su nam sva merenja stopirana iz, da kažem, razloga koji su očigledni. Ali Mina Petrović je za svoj diplomski rad radila jednu jako zanimljivu studiju koja je inspirisana rezultatima koje vam ovde pokazujem, istraživači iz Belgije, koji su recimo posmatrali sledeću stvar. Oni su dali svojim ispitanicima ne svetlo koje treperi, nego su ih stavili ispred računara i ovi su gledali u lica koje se pojavljuju i nestaju. I dali su im da to bude, ne znam da li vidite, ovo je isto lice, ima po dimenziji se razlikuje i to isto lice se njima pojavljuje, znači pošto da bi moralo da treperi, moraju da imaju jedan sivi slajd, pa jedan slajd lice sa pozadinom, bez kose ili ikakvih dodataka, ili tako, samo facial expression, face, baš ono, faca, što bi rekli, lice, i u različitim veličinama, ali vidite da je to isto, i onda ono treperi na frekvenciju od 3,5 Hz, I isto to su uradili, ja sad ne znam da li vidite, ovo su sve različiti ljudi, različita lica, ali isto su bila u tom odnosu veći i manji. I ono što su oni zaključili, taj pik koji se javi u occipitalnoj regiji, pa ovo je ponovljeno na većem broju ispitanika sa različitim, sa različitim licima, sa različitim eksperimentalnom paradigmom, oni su dobili da ako imate različita lica, taj pik u našem mozgu se nekako je veći, je li tako? Veći je udeo u tom frekvencijskom delu. A ako je isto lice, onda je taj pik manji. I ovde vidite razlika, subtraction. Ovo sam namerno ostavila, pošto smo dosta pričali o tome da možemo nekako da manipulišemo sa PSDM, Power Spectral Density, pogledajte recimo kako su oni izvršili manipulaciju, oduzimali su dva PSD-a. Znači, to je isto jedan validan korak u analizi signala koje možete da uradite. Koje bi bilo potencijalno objašnjenje ovog fenomena? Pa potencijalno objašnjenje bi moglo da bude ako mi posmatramo različita lica, onda je logično da moramo više da se uključimo, da će biti pojačana ta moždana aktivnost. A ako posmatramo isto lice u nekom dužem vremenskom intervalu, pa normalno je da ne moramo da se uključujemo, taj naš vizualni korteks u većoj meri, da kažemo, to električna aktivnost je manja. To je neko, da kažem, objašnjenje. Obratite pažnju na ose,
koje su sva, ovo je mikrovolt na kvadrat, nisu lepo ovaj kvadrat stavili, ali radili smo o tome ovaj, baš kako da vršite normalizaciju i kako da piše, kako da normalizujete ovaj spektar, eto u ovom radu to predstavljeno na jedan odgovarajući način. E sad, šta je bila ideja? Ovo, kao što vidite, nisu idealne ove elektrode, privremeno smo ih koristili, potrebno je drugi elektrode da se koriste i ovo je sve namješteno, da kažemo, radi slikanja. Ideja je bila, znači, kako smo beležili kad je početak prezentacije na kojoj je namješteno da se smenjuje po određenoj frekvenciji slike, tako što smo imali FSR senzor na mišu i kad neko klikne početak prezentacije, on je kliknuo na ovaj FSR i dobio je taj trigger i onda u prezentaciji su se smenjivala lica. I imali smo, bilo je više paradigmi koje je Mina ispitivala, ali jedna meni posebno zanimljiva i ova slika, hvala joj što je to napravila, je bila sledeća. Znači, ideja je bila da ona koristi lica, ali čak i sa kosom, kao što vidite dole, i da na pojedinim mestima stavi nepoznate ljude. Ima, ja mislim, neke baze gde možete da dobijete te lica nepoznatih ljudi, a da, kako da kažem, a da ovo drugo budu neke poznati. I moram da priznam, to je vjerojatno neki generacijski ili kulturni jaz, nismo se baš složile oko poznatih i nepoznatih, ali pošto su ispitanici uglavnom bile kolege njene, onda je to validan bio zapravo Minin izbor poznatih. E sad, jedina stvar što ova osoba koja ovo gledala je za ove ljude ovde pretpostavila da se radi o poznatima. Znači, da kažem, nepoznati ljudi su zaličili na neke poznate, pošto smo kasnije razgovarali sa svima koja su lica videli. Inače, da znate, ta lica se tako brzo smenjuju da vi nemate vremena da razmišljate i da zapravo ovo se zaista dešava vrlo automatski. I ono što sam ja ovde htjela da vam pokažem jeste da možete da vidite kako se odjednom promeni amplituda za svako lice koje je nepoznato. Znači, kako se ti efekti promene vide od 1,5 do 3 Hz, kao što možete ovde da posmatrate, ali mi smo, da kažem, kombinovali taj niz. Nismo davali samo niz jednog lica i niz više lica, nego smo baš kombinovali poznata i nepoznata lica, što je bio vrlo interesantan zaključak. E sad, kako može sve spektrogram da se koristi u analizi EG signala? Mislim da ste baš imali priliku da vidite to. Ono što je jako važno, to su neki saveti praktični koje nije loše da koristite, pošto ste već videli kako se koristi za SSVP. Pokazala sam vam kako smo koristili u slučaju Mininog diplomskog da posmatramo da li je ispitanik gledao upoznate ili nepoznata lica. Pokazala sam vam kako RDA i RS mogu da se vide. E sad, ono što je neko praktično pravilo, to je da širina prozora u onom STFT-u treba da se definiše da mora biti jednaka jednoj periodi komponente najniže frekvencije. Takođe, ako se posmatra i delta opseg, čija je donja frekvencijska granica 0,5 Hz, to znači da bi prozor trebalo da bude širine 2 sekunde. Međutim, ako se prati isključivo rad viših opsega EG signala, recimo alfa i beta, onda je moguće birati i uže prozore. I sad, šta bi bio nekakav savet? Savet bi bio da koristite dva spektrograma i da za svaki put kada analizirate EG signale imate jednu širinu prozora koja je 2 sekunde, možda čak i duže, i koja može da vam obuhvati ove niskofrekventne promene, a da imate i drugi spektrogram, što smo videli malo pre za RDA i RS, je li tako? Drugi spektrogram koji će uključiti uže prozore, ali moći dobro da vam opiše ove druge frekvencije. Naravno, vi uvek možete da iskoristite i wavelet transformaciju, znači to je takođe jedna validna odluka. Poklapanje prozora u STFT-u, o tome smo već pričali, bi trebalo da bude negde 50% i to je neki standard. Ne bi trebalo da dobijete prevelike razlike ako menjate 50%. I ono što treba da zapamtite ako pratite RDA i RS kao efekte motornog evociranog potencijala, onda bi trebalo da oni imaju dominantnu aktivnost u onom alfa delu, ali se može desiti i beta. I ono što ovde imamo je recimo primjer jednog spektrograma,
nemam jasno obrazloženje šta da vam kažem konkretno za ovaj spektrogram, šta je snimano, osim da je snimana klasična aktivnost mozga sa frontalne regije i da je subjekat u nekom momentu probao da se relaksira i da se generiše njegova alfa aktivnost. Ono što možete da primetite na samom spektrogramu, znači kada ga posmatramo šta možemo da tumačimo, to je da je vremenska rezolucija izuzetno loša. Jel tako? Mogla bi da bude, da kažemo, juži prozor i da bude bolja. Ono što takođe možete da vidite da su vrlo nedostaje mi color bar, trebalo je da stoji ovde, da ove plave boje koje ukazuju na niže frekvencijske, na niže magnitude određenih frekvencijskih sadržaja u vremenu, ukazuju na to da na 50 Hz nema pika, što znači da je verovatno, pošto vidite koliko je to nisko, da se ovde javlja i plava boja u nekim segmentima, verovatno je neko filtrirao 50 Hz. Da li je u potpunosti šum isfiltren, morali bismo da vidimo šta se desi na njegovim harmonicima 100, 150, 200, 250, ali trenutno ovako kako je prikazan spektrogram, takođe možete da uočite da u ovom delu ima nešto jače izražena aktivnost, jel tako, oko 10 Hz alfa aktivnost, što može da nam sugeriše da je subjekat ipak uspeo da se, da kažem, određenom relaksacijom generiše ovu aktivnost od 10 Hz. Što se tiče samih motornih evociranih potencijala, ovde je dat primer iz jedne studije koju možete da pogledate na internetu, gde imamo taj mu ritam, jel tako, koji se nalazi u alfa opsegu i gde možete da vidite RD signal. Pogledajte ovu envelopu, znači ovaj signal je prošao dosta toga što se analize tiče i ono što možete da primetite to je taj time frequency mapping na kome vidimo, da kažemo, smanjenje inicijaciju pokreta, vidite kako se ona desi malo pre samog pokreta, trajanje pokreta i kraj samog pokreta, da kažemo recovery, oporavak, i ovde možete da vidite MG signal. Takođe primetite na MG signalu, on inače ne bi trebalo ovako baš da izgleda, oni su stavili baš raw signal bez filtracije, ovde postoji šum bazne linije, verovatno artefakt nekog pomeraja kada je osoba pomerala ruku ili je vraćala u nekakav početni položaj. Što se tiče onog signala kojeg sam vam malo pre prikazala, ono što možemo da pratimo početak nastanka pokreta, pre samog pokreta, ali tako, trenutak pokreta i oporavak, evo ga ovaj RS, vidite kako je malo viših frekvencija, i pomoću spektrograma. Evo kako izgleda signal u vremenskom domenu. Mi smo takođe rekli, ako želimo da RD i RS budu što je pouzdanije njihova detekcija, da moramo da imamo 30 do 80 ponavljanja. Pazite, ovo je za jedno ponavljanje odličan rezultat i čak možda oštro oko bi moglo da pretpostavi da se ovde vidi RD i RS u vremenskom domenu, ali tako, što je vrlo naravno uočljivo preko spektrograma. Uzmite u obzir da smo mi ovde dosta filtrirali i ovo je malo obrnut frekvencijski spektar, da kažem, raste kad idemo na dole ka 30 Hz, znači mi smo ovo filtrirali u alfa opsegu i onda smo prikazali taj spektrogram signala gde smo za ovaj jedan EMG pokret zapravo detektovali šta se dešava. Takođe, ono što sam htjela da vam pokažem je signal iz naše laboratorije, kada je ispitanik posmatrao led diode i sad ovde vidite ima zapravo puno šuma, ali ono što možete da primetite to je da se javlja na 16, na negde oko 15-14 i ovde na 12 Hz, mada ovo nije idealan, da kažemo, opseg, ovo se poklapa sa alfa aktivnošću, osim ovog 16, se javlja, da kažem, ta promena i ono što je zanimljivo, možemo da vidimo u koju diodu je gledao naš ispitanik, pošto imamo promenu u occipitalnoj regiji. On takođe ovde je relativno dobro napravljena ova vremenska rezolucija, pa negde možemo vrlo pouzdano da tvrdimo da li je neki signal bio 25 do 50, od 90 do 150 ili od 165 do 250 sekundi, da li se kretao u tom opsegu. Ono što je isto interesantno za ovaj SSVP fenomen, pošto je on toliko, da kažem, jednostavan i ponovljiv, samo date jedno te isto svetlo. Mi sad kad bismo gledali u neko trepereće svetlo, svima bi nam se javio isti signal u occipitalnoj regiji.
kada prestanete da gledate u trepereće svetlo, znate ono, pa naglo pogledate recimo neku belu površinu na zidu, vi i dalje vidite treperenje. To treperenje koje nastavite da vidite zapravo bi trebalo da se oslikava i u vašoj moždanoj aktivnosti, električnoj aktivnosti, tako da sam prestanak gledanja u neku diodu koja trepere ili u neko svetlo neće prestati sa tim kada okrenete glavu ili se ugasi to svetlo, već sa taj efekt traje još neko vreme, što je isto jedan zanimljiv fenomen. Mi smo već ovde pričali o tome kako izgleda RAD i RS u spektru i kako možemo čak da vidimo koliko je pokret izvršeno na ovom segmentu. I ono što bih ja ovde još jednom samo sugerisala kao jedna praktičan savet, pošto na spektrogramu uvek gubimo informaciju iz razloga zato što želimo da očuvamo i frekvencijski i vremenski domen i magnitudu signala, molim vas da kad god crtate ovaj spektrogram, pardon, da obavezno uradite za bar dve dužine prozora da biste mogli jednostavnije da shvatite samu prirodu signala. I ovo je baš jedan primjer gde se vrlo lepo vidi efekat toga šta je vidljivo u jednom kada je bolja frekvencijska, a šta je vidljivo kada je bolja vremenska rezolucija. E sad, jedna stvar, to smo primetili u nekim izveštajima još ranijih godina, pa sam htela to prvo da vam napomenem, a iz drugog razloga postoji u nekim, da kažem, disciplinama se spektrogrami prikazuju trodimenzionalno. I to je ono što možete sad na slikama da vidite. Znači, ovo je jedna vrsta spektrograma gde pored boje, koja bi trebalo da vam ukaže da li je magnituda veća ili manja, vam pokazuje, da kažem, i topografski na ovaj način koja je amplituda najveća, koja je najmanja. Ono što bih vam sugerisala kada pravite ovako nešto, znači, nemojte zalud da trošite boju i nemojte zalud da pravite 3D grafike. Mislim da su 2D grafici sa bojom koja opisuje magnitudu sasvim pristojno rešenje. Ako se budete iz nekog razloga opredelili za ovaj 3D prikaz koji je jako nezgodan, jer u zavisnosti od toga kako ga zarotirate, vi ćete dobiti drugačije odnose u visinama ovih pikova. I ako već to koristite, onda vam boja nije potrebna. To je isto jedna stvar. I možda ne bi bilo loše, pošto ja ovde nemam nikakvu osu, da dodate tu treću osu ako već idete na 3D graf. Rekli smo, na 2D graf obavezno morate da imate color bar i da to se mahom zaboravlja. Videli ste i u mojoj prezentaciji na više mesta, ima negde gde sam prekopirala samo spektrograma, nisam color bar, tako da molim vas obratite pažnju, color barovi su jako, jako važni, bez njih kao da nemate nacrtan spektrogram. To je jedna napomena. Ima još jedna. Kada radite, menjate dimenziju slika, to možete i ručno da radite, samo vodite računa da vam je onaj lock aspect ratio, sad da li u LibreOffice ili u Microsoft Wordu, podešen tako, znači da je zaključeno, da ne uradite ovo, znači menjanje samo jedne dimenzije u smislu visine ili u smislu dužine samog prikaza grafika. Mislim da to nije baš pametno i nije lepo kad stoji tako u izveštajima. Nećemo to svakako ocenjivati ni u izveštajima, ni na kolokvijumu, ni na ispitu, ali mislim da je korisno da znate, pošto kad smo već primetili da su ljudi to radili. Ovde je dat pregled neke literature koja vam je korisna ako neko želi dalje da se bavi ovim signalima ili da ih proučava prosto i da na njima se vežba. Ja mislim da su EEG signali odlični signali, da se na njima nauče razne stvari koje se tiču analize signala ili isprobaju različiti algoritmi. Takođe, mi smo već pričali o rezoluciji. Ja bih samo da vas na ovom mestu podsjetim da je rezolucija najmanja promena koju neki instrument može da meri i u tom smislu mislimo na najmanju promenu koju spektrogram prikazuje, da bilo u vremenu, bilo u frekvencijskom domenu. Bez obzira što postoji ova preporuka, znači vi možete tu preporuku da koristite za vremensku i frekvencijsku rezoluciju, ja bih vam svakako savjetovala da uvek nacrtate i predstavite dva spektrograma. Postoji onaj Heisenbergov princip neodređenosti u oblasti kvantne mehanike, pa ko želi
može to da pogleda. Inače, ovo Heisenberg je, sada ne navodim, baš u jednoj popularnoj seriji iskorišćeno, baš ima negde ovaj kao nadimak i ima negde veze sa tim principom neodređenosti. Okay. E sad, ono što smo također rekli, pa bih ja dodatno da vas podsjetim što se tiče STFT-a, što se tiče same rezolucije informacije koju STFT prenosi, mi na spektrogramu možemo da vidimo pored magnitude, frekvenciju i vreme, odnosno možemo da pratimo promenu frekvenciju u vremenu. I vidjeli ste koliko je to zgodno ako recimo hoćemo da dobijemo informaciju koliko dugo je subjekat posmatrao svetlo koje treperi određenom frekvencijom ili bio pod njegovim, da kažemo, dejstvom, ono kad se isključi pa još uvek neko vreme traje taj efekat, ako je dugo gledao u svetlo koje treperi. I videli smo takođe da pomoću spektrograma možemo da odredimo kad je nastao pokret i da li pokret traje. Znači, prosto možemo da vidimo na električnom signalu mišića da je subjekat izvršio pokret. Takođe, ono o čemu morate da vodite račune, to je kada predstavljate STFT, i ovo je Nebojša pokazao na prethodnoj vežbi, ja ću vrlo kratko da se zadržim. Za šire prozore dobijemo bolju frekvencijsku, za uže prozore bolju vremensku rezoluciju i to je negde logično, znači ne treba o tome pretravno da razmišljate. Međutim, ako su vremenski prozori dovoljno kratki, onda može na najnižim frekvencijama doći do spektralnog curenja i prozorske funkcije različitih oblika mogu na neki način da nam pomognu i da smanje ovo spektralno curenje. Ako su vremenski prozori prilično dugački, onda može doći do razmazivanja spektra u trenucima u kojima je potrebno čitati vreme početka ili kraja nekog događaja. Tako da, to samo pogledajte detaljnije na ovim slikama. Ja ću sad vrlo kratko proći kroz njih. Ovo je rađeno za blok prozor i promena širine prozora za preklapanje od 50%. I onda ovde možete da vidite širina 100, korak 50, širina 200, korak 100, širina 400, korak 200. I možete da vidite kako se dešava zapravo, malo pre smo rekli, ako je kratko trajanje prozora može doći do curenja spektra i rekli smo može doći do ovog razmazivanja ovde spektra koje vidite. Znači nije jasno kad se ova pojava odvaja od ove i ovde vidite kako je procureo spektar u ovaj sledeći segment. Znači nije najjasnije šta se desilo. I ovde vam je vrlo, da kažem, na ovakvim primjerima je najbolje da naučite, a ne da učite na pamet, zaista nema potrebe, ali kad razmislite šta se zapravo desilo na signalu i zašto spektar ovako izgleda, bit će vam vrlo, vrlo jasno. Ovo je samo da povežemo termin curenja i razmazivanja spektra, da kažemo, u praksi. E sad, naravno, mi ako povećavamo prozor na 800, na 1000, čak na 2000, pogledajte kako ovde vrlo jasno vidimo koja je frekvencija, ali je toliko razmazan spektar da mi mislimo da se otprilike jedna trećina ove frekvencije poklapa sa sledećom frekvencijom. I ono što takođe možemo da primetimo, da se ovo curenje spektra sve više smanjuje, jel tako, na ovim nižim frekvencijama sa porastom širine prozora. Takođe, ako je ovde prikazana promena preklapanja prozora za konstantnu širinu odbiraka, rekli smo da je negde preporučeno 50%, pa je ove tri slike su dobijene sa korakom 400, gde je ovde korak prozora 300, 200 i 100. I ono što možete da vidite to je da razmazivanje spektra se delimično smanji, znači ovaj prelaz, delimično može da se poboljša, ali to nisu neki veliki, da kažem, efekti zbog kojih ne bismo koristili ovo što je sasvim ok, da kažemo, između curenja i razmazivanja spektra da bude 50% poklapanje. Takođe, možete da vidite ako je korak prozora 1, 10 ili 50, šta se dalje dešava sa samim signalom. Takođe, možete da primetite različite efekte
ako se menjaju tipovi prozora, pa recimo ako imamo širinu prozora 400, korak 200, na ovim konkretnim se i ne vidi neki poseban, da kažem, benefit ili korist od toga što se koriste nelinarni prozori na ovom konkretnom signalu, čak će i da kažemo jednostavan pravougaoni prozor dati dobre rezultate. Ono što jedino što možete da primetite, to su ove niže frekvencije gde spektar nije razmazan onako kao što je kod gde spektar nije procureo kao što je procureo ovde, ali razmazivanje spektra možemo da primetimo da je negde značajno manje kod pravougaonog prozora na ovim primerima. E sad, ono što sam ja još dodatno htjela da vam pokažem, to je kad imate širinu prozora 100, gde vi vrlo jasno dobijete, ako pogledate u kojim vremenskim trenucima, i ovde vam je potpuno jasno da nije bilo, recimo, preklapanja jedne i druge frekvencije, ali pogledajte u kom opsegu je sada frekvencija. Ovo je potpuno, ako mogu tako da kažem, upropašćena frekvencijska rezolucija. Tako da treba voditi računa, da kažemo, i o tome. Sa druge strane, ako idete ka jako dobroj frekvencijskoj rezoluciji, naravno da ćete da dobijete neke druge probleme, i ovo je način na koji bi trebalo, kada budete seli sami, možda da napravite ove spektrograme i da prođete kroz ovu prezentaciju, da vam bude negde jasno šta je to što se desi sa samim spektrom. Wavelet pravi kompromis između vremenske i frekvencijske rezolucije, ako se sećate, i on vrlo često može da se koristi ako imamo, ovo je možda najgora situacija koja može da nas zadesi na signalu, prvo da imamo ovaj chirp signal, ako se sećate, onaj kao cvrkut što se čuje, gde nam se frekvencija postepeno povećava, i onda je tu jako teško odabrati širinu prozora, zato što ako dobro pokrijete ovaj prozor, onda ovde vam promakne neka promena, i ovde možete da vidite Hummingov STFT koji, mislim, očajno izgleda, koji uopšte nije ni uhvatio da ovde postoji chirp signal, i kako se zapravo wavelet bori sa tim. I sa druge strane, ono što možete da primetite, što jesmo uhvatili za ovaj humming, to su ove kratkotrajne, visokofrekventne pojave na signalu koje se zapravo jako dobro vide sa Mortletovom wavelet funkcijom. I ovo je nekakav test signal 5 u materijalima koje ste dobili, i trebalo bi da vam je Nebojša to pokazao. Jedna stvar sa kojom ste se već susreli, to je ona vežba 5 koju ste imali, ili ne, 4, čini mi se, možda smo je drugačije nazvali, poslednja vežba prvog ciklusa u svakom slučaju, gdje ste imali EEG to tons, većina vas je to uradila i videli ste da se tamo javlja spektrogram, i sad pogledajte, ako od ovog subjekta tad to nije trebalo da tumačite, nego samo da nam kažete šta je rezultat, ali sad možemo da tumačimo tu vežbu i možemo da kažemo da, recimo, za ovog ispitanika, za ovaj frekvencijski opseg, on nije imao alfa aktivnost koja bi bila, recimo, očekivana u njegovom slučaju, ali ovaj neki drugi ispitanik je imao alfu negde na sredini, tako da za njega možemo da kažemo da je koliko toliko uspešno obavio relaksaciju tokom tog svog zadatka. E sad, nama je, ovo je bilo sve što sam ja htjela da vam kažem o vremensko-frekvencijskoj analizi EEG-a i o eventualnoj primjeni takvih sistema. Sljedeći deo lekcije je zapravo posvećen nekim temama za koje su me ranijih godina studenti zamolili da te teme uvrstim u predavanje iz MAS-a, i jedna se odnosi na to šta je big data, pošto je to u nekom momentu postalo, da kažem, ključna reč gdje god su, neki od njih su tad tražili poslove, neki se zapošljavali, pa svuda je postala ključna reč big data. Druga tema je to što sam htela da vam pokažem, kako se ideja koja je iskorišćena za spektrogram, gde vi imate tri informacije prikazane na 2D grafiku. Jedna je za vreme, druga je za frekvenciju i treća je za magnitudu. Možete da iskoristite da prikažete informaciju, i na kraju je, da kažem, predviđeno da završimo nekakav pregled analize biosignala sa nekim idejama šta možete da pratite i da gledate u daljem ratu.